dobrodošli u show Žene. A žene su Maja Volk, Irina Radović, Nataša Ristić, Marija Kilibarda, Ivana Zarić. Subote. Imamo zanimljivu temu danas. Svako od nas voli da se kocka, da se opkladi sa prijateljima. Evo i mi se kockamo kada biramo teme za našu emisiju. Nikada ne znamo kako će neka tema biti primljena. Kockanje je zanimljivo i uzbudljivo. Uključuje procenu, iskustvo i sreću, ali šta kada kocka prestane da bude zabava, postane opsesija ili bolest? Danas razgovaramo o tome kada kocka postaje problem koji često uništava cele porodice. Sa nama će danas biti kompozitor i bivši kockar Dragan Aleksandrić i psiholog i psihoterapeut Jelena Manojlović. A čućete i tri ispovesti ljudi koje je kocka skoro uništila. Jednu od njih uživo u studiju. Budite sa nama. Nisam htela da se kockam jer znam da će ova današnja tema biti jako, mislim, pošto je potrebno, će biti jako gledana. Nisam htela da se kockam sa stylingom, pa sam morala ovu fantastičnu haljinu da obučem, na primjer, eto tako. Sigurica danas. Međutim, nekoliko puta kada pričamo o pravom kockanju, mislimo svi na, znate na što, mislimo na karte, na rulet, na slot mašine i tako dalje. Nije bilo sigurice. Ja sam imala jednu situaciju koja je bila ovako dosta, da kažem, loše i loše sam se osjećala kada sam shvatila da sam iz jednog kazina izašla u 9 ujutru u večernjoj haljini sa razmazanom šminkom, a kada su pored mene ljudi džogirali. Čisti, sveži, nasmejani, sa nekim dinarom za taksi ako zatreba da odu kući, koji ja u tom momentu nisam imala. Ja sam mislila da je to zabava, shvatila sam da mi se desilo šta mi se desilo i to osjećanje toliko je bilo odvratno i gadno da samo pomisla, o Marija, sebi više nikada nećeš da dozvoliš i nikada nisam dozvolila. Ima nešto magično u tim kazinima, ja se tamo dobro osjećam, ali sada kada umem to da kontrolišem, onda mogu da kažem da je sigurica, ali moment kada se osjetite toliko bedno, bez dinara, prljavo, potrošeno i kada ste sami sebi izigrali, Maju, nemoj da me gledaš kao da ćeš da mi opališ šamar sada, razumeš? Da, ne znam, da li znaš da kocka uništava mozak? Hoću da ti kažem... Da si svesna to? Ne, ja sada, ono što osjećam jeste vjerojatno adrenalin koji šljaka kada sam tamo. Ali, na primjer, ukoliko imam sebi da priuštim 2000 dinara budžet za bioskop i piće, ja ću da umjesto toga izaberem da odem tamo, da potrošim svoj budžet na to, ako dobijem nešto super, ako ne, na tome se zaustavljam. Ja sam pre za seks. Ali, to razvija mozak onoliko. Pa će ti 2000 dinara za seks? Pa što radiš sa 2000 dinara? Em ćeš ostati s parama, em ćeš da se podmladiš, em ti se ruska prokrvi. I kupiš mnogo čokolade za posla. A ja posle seksa da bacim rulet. Za mozak radi matematiku, pošto ništa ne utiče na mozak od svega pomenuta. Reći samo da ja nisam od onih koje društvo zna da pokvari. Srećom, jednom sam u životu otišla u kockarnicu. Nisam želela ni tada, ni želim posle da imam averziju. Ja ne volim tu atmosferu. Loše se osjećam kad prođem pored kockarnice. Da li to znači da bi ja, kad bi stvarno krenula time da se bavim... Ne, ako ne voliš tu atmosferu, to je druga priča potpuno. Ja ta u toj atmosferi uživam u mirisu, u svemu. Ja sam jednom u životu bila sa Marijom, kad je naravno osvojila neki novac. Pogrešnom osobom si bila. Ne, ja ne volim. Da li to znači... Razgovarala sam i sa našim psihoterapeutom današnjim, pa mu rekla mi možda si labilnog karaktera. Ja kažem, ne, ja nisam uopšte poročna, baš sam isključiva u tim stvarima, ali imam averziju i mislim da to ne može da se kontroliše, mislim da nije stvar karaktera i mislim da često ne ostaje na nivou igre i zabave, već prelazi u bolje. Možda iskontrolišiš ako si jaka, ali moraš da osjetiš ovako ovo sve ovo ružno. Ne mogu da misliš isto kao ja, čao. Pa Majo! Majo! Čekaj, ja sam sigurna
da može da se kontroliš, jer poznajem ljude koji mogu da kontrolišu, stvarno koji godinama drže to pod kontrolom, igraju rekreativno karte ili s prijateljima, a i u kazino odu isto tako rekreativno. Ja sam, na primjer, bila u Las Vegasu, mene nije mamilo uopšte, mislim, ja sam se vratila u Beograd, gledali su me prijatelji, kažu mi kako je moguće da nisi ubacila jedan žeton, rekao, nije me interesovalo, mene su tamo inače za malo uhapsili, pošto sam ovaj s kamerom ušla, meni je bilo zanimljivije da snimam, pa je došao jedan veliki spakovo mi ispod ruke i izneo me ovako, pošto mislim, jeli, diskrecija igrača mora se poštuje, ali sam probala u Sloveniji, recimo, bila sam s jednom grupom kolega i ušli smo u jedan čuveni kazino tamo, ja sam odmah naučila da igram blackjack, nije to toliko teško i osvojila sam 300 evra, zaradila sam 300 evra, onda sam izgubila 50 i jako i svaki štreber rekao pa bolje dojem kući s nečim nego ni sa čim i prestane. Međutim, naravoučenije moje kad sam izašla, ja sam shvatila, evo priznajem sad otvoreno, ja mislim da ne bih nikada bila tip koji to može da kontroliše, tako da više nikada neću ući, neću davati sebi priliku. Ja znam da bi mene to povuklo, meni se to dopalo. Najiskrenije. Toko da neću ni da uopšte rizikujem. Evo još jedna koja je u Las Vegasu nije ubacila ni dolar, čuvena strajtašica. Meni je to bilo toliko dosadno i zamorno što kad sam videla gospođe koje sede i besomučno povlače ručicu onih slot mašina 24 sata, izgledalo mi je potpuno bez veze. Ali mislim da to jeste stvar neke predispozicije ili možda jednog labilnog dela karaktera. Ja mogu da prođem pored milion kazina i kockarnica i da nemam nikakvu želju da uđem. A i ako uđem, nemam neku želju da se kockam. Igrala sam preferans u svoje vreme, učili me dobri, ali se nismo kockali. Volim igru, ali ne kocku. Ali šta mislim da je opasno? To što kocka kod nas nije ozbiljno shvaćena, kao ni alkoholizam. Klincima daju da, e, pa crkni malo, umoče bebi prstić u rakiju, pa kao da proba, jer za Boga alkoholizam nije neki porak. Pa ne, kao da nije ništa strašno, gugucne malo vina i sve to. Ista stvar je sada sa kladionicama. Za naše klince su kladionice isto što i igraonice. I to će biti problem, zato što... Tako počne, tako. 15.000 slot mašina u Beogradu. Na svakih 10 samoubistava, 7 ide na zavraćanje dugova i završi se smrtnim slučajem. Od kad je legalizovano, utrostručilo se. Devojčice u 7. i 8. razredu kreću. To nije lična stvar, ljudi. Naravno, moramo ozbiljno da se slučajemo danas u emisiji. Moj stric je prokocko celu kliniku u Rimu. Ja se sećam sa male, bila se sećam te tuče u porodici. To je, neću da pričam više o tome. Tvoje sećanje daleko dosežu, Majo. Danas pričamo o kockanju. Sa nama će biti psiholog i psihoterapeut Jelena Manojlović, kao i kompozitor Dragan Aleksandrić. Čućemo i tri životne ispovesti vezano za kocku. Ostanite sa nama, idemo na reklame. Danas se malo kockamo i pričamo o kockanju, o temi o kojoj se ne priča mnogo u poslednje vreme, a mislimo da je jako bitna. Sa nama će biti kompozitor Dragan Aleksandrić i psiholog i psihoterapeut Jelena Manojlović, ali gospodin čiji identitet nećemo otkrivati iz njegovih ličnih razloga i to ćemo vrlo da ispoštujemo, koji će nam ispričati svoju jako životnu priču. Jaka je od samog početka, kad kažem da ste 25 godina se kockate, a krenuli ste kao maloletna osoba sa nekih 15-16 godina. Ono prvo što me zanima, prosto zakon ne dozvoljava da maloletne osobe idu u kockarnice. Kako vam je to polazilo za rukom? Ja bih prvo da se zahvalim vašoj televiziji i vašoj emisiji što je smogla hrabrosti da priča na ovu temu. Hvala. U našoj lepoj Srbiji. O ovoj temi se uopšte ne priča, a problem je mnogo veliki. Broj maloletnika koji se kockaju kao i ja, obično se to počinje sa 15, 16, 17 godina, je svakim danom sve veći. I tome niko ne pridaje nikakvog značaja. I ja sam tako krenuo sa 15, 16 godina. To mi je imponovalo da idem na takva mesta tamo gde se kockaju, jer ja kad sam počinjao pre 25 godina, kockali su se veliki trgovci, veliki direktori firme. Krenuo si sa 15-16 godina. Da li je to nešto u tom trenutku izgledalo kao nešto što može da se kontroliše? Da. Uvijek je to bilo kao nešto što može da se kontroliše.
ali kasnije to prerasta u pakao. U gubljenje novca, porodice, prijatelja. Koga si sve lagao u tom periodu svog života? Sve. Prijatelje, drugove, devojku, suprugu, decu, samog sebe. Svi kockari lažu samog sebe najviše. Jer najlakše je slagati samog sebe. Da li si bio od onih sujevernih ljudi pa kada odeš u kockarnicu mora da bude isti krupije, moraš da ostaneš toliko i toliko sati da poneseš neku majliju sa sobom? Ponovno, svi kockari su pomalo sujeverni. Neki manje, neki više, ali svi su sujeverni. Kako je izgledao jedan tvoj dan u kockarnici ili si znao da vežeš i po 2-3 dana? Pa znao sam da vežem i po 2-3, po 7 dana, po 7 noći. To vrlo, vrlo ružno izgleda. Posle, kad se sve to završi, izgledate prazno, bez novca, prljavi, nikakvi, odbačeni od svih. Vratite se kući, nastaje svađa, problemi. Sad trenutno u Srbiji imate 300.000 patoloških kockara od puta 4 člana porodice, 1.200.000 ljudi je u problemu. Najviše stradaju ne kockari, nego majke, sestre, supruge. Evo one trpe pored sebe kockare i to su ogromni problemi. Da li si iskreno razgovarao sa svojom porodicom? Jesam. I oni znaju za moj problem, pokušavamo da ga rešimo, nismo uspeli još da ga rešimo. E, to je najveći problem. Ti si osoba koja je pokušavala da reši svoj problem, čak 3 puta si uspeo da se odvikneš od kockanja i da napraviš neku pauzu od 3-4 meseca. Zašto si se ponovo vraćao u sve to? Pa, kocka kao problem zavisnosti teško može da se reši sama od sebe. Ona mora da se rešava uz veliku pomoć porodice, stručnih ljudi i svega ostalog. I to je dugogodišnji proces da se to reši. To ne može da se reši za 2 dana. Jednostavnim nekim zaklinjanjem ja od sutra neću, mane. To ne može. Ali znači bio si u periodu odvikavanja i lečenja i dođeš do trenutka da si poluizlečen i ne ideš u kockarnicu par meseci, zašto odeš ponovo? Šta se desi u glavi? Razni su razlozi koji se desi. Svaki čovek ima svoje probleme, a kockari svoje probleme okreću bežanjem od problema i onda beže u kockarnice. Da li si rešio jedan od svojih problema tako? Ne, nikad, samo sam ih povećao. Ko je najviše trpeo zbog tebe? Roditelji, porodica. Je li nešto im poručio sada? Ili si im već to poručio uživo, onako jedan na jedan? Popravit ću se 1000 milioniti puta. Hajde da verujemo da će da se popraviš. Nadam se. I evo za kraj ovog uvodnog razgovora, mislim da je jako bitno da pošalješ poruku nekim mladim ljudima koji i dalje misle da su u tome i da je to igra i da je zabava. To je preopasna igra. Društvo treba da obrati veliku pažnju na taj problem koji se javlja, koji će da bude sve veći problem, jer ogroman broj kladionica, kockarnica svaki dan izbacuje mnogo maloletnih patoloških kockara koji su kasnije u ogromnom problemu, a sami ti i celo društvo je u ogromnom problemu. Hvala najlepše što si podelio sa nama svoju životnu ispovest, a mi ćemo da nastavimo razgovor na ovu jako bitnu temu sa današnjim gostima. Sa nama su danas, kao što smo rekli, kompozitor Dragan Aleksandrić i Jelena Manojlović, psiholog i psihoterapeut. Dragane, vi ste u kocki nekih 10 godina bili, je li tako? Pa tako, ne, bilo sam ja i malo više, samo što su to bile etape. Svi koji se bave kockom imaju i te etape. Ta prva etapa, to je mladost, neznanje, ne bira branžu, ne bira školu. A ne znaš, jednostavno ne znaš. Ne znam, ja sam muzičar, putovanja, turneje. Oni stari muzičari. Ajmo malo puteš odavde do Ljubljane, do Skoplja, ne znam, do Bleda. Šta da radiš? Ajmo u autobusu pozadnji. Onda si pušio ovaj pilu, kad me on zove, aj pomalo. Po to na sitno poker, na otvoreni poker. I to je bilo negde do 89. godine. Ja sam bio neki... Pa da nekada mala budalica, neki moderni Robin Hood. Tada kao, ajde, bio sam mlad. Nisam bio nešto mlad, ali sam se trudio da ljudima s kojima sednem da razmišljam, ono ima 2 dece, 3 dece. Počelo to malo se povećava, onaj čip, znaš, pa to sve jače. Kako ja da nosim kući?
ja vraćam. Koliko si izgubio toliko? Evo ti. I ja kažem, ja sam se ovo sve zanimam. Dobijemo vreme, ali to je istina. To koji su sa mnom igrali, oni to znaju. Ne bili će ličnost, da li onaj dobar, da li je loš čovek, kakav je prema meni, da li svira sa mnom i tako dalje. A mnogo je bitno da vam kažete, da li mislite da to može da ostane na nivou zabave i igre? Ja sam... Pa u početku je to zabava. E, sad ste ugrozili porodicu, rekao? Ne. Pa, a što ste bi... krili od njih onda? Rekli ste da im niste nikad rekli? Ja nisam imao potrebe da se pravdam nikome, jer to nisam igrao u kući, nisam napuštao kući. Ja sam to igrao na putu. Hotel dođe, obavimo koncert uveče večera. Šta da rade mladi momci na moru? Čemu po Splitu 15 dana, mjesec dana? Pa ne budu sa nekim devojkama možda. Pa ne može ni on sa njom svaki dan. Na kartama možda. Nije bilo toliko. Ne. Pa nije to karte, nisi ni mogao da se odvajaš mnogo od društva. To ti je bila skučena, tu si tamo. Pa ne, idemo na primjer Galebom, krenemo od Pule, idemo do Ulcinje i nazad, mjesec dana. Šta da radiš? Da jedeš da piješ? Jedete ribu, pecate. A ste se kockali osim pokera još nešto? Ne. Tad samo poker. Za ono je otvoreni poker. A kad je krenulo? E, ovako, to je negde do 80 i pa kad sam ja napustio. Ja sam bio inače vojno lice, pošto ljudi to ne znaju. Radio sam u Dom armije u Simfonijskom orkestru, u džez zabavnom narodom i tako dalje. Taj me put vodio i tad nisam razmišljao na način na koji sam kasnije počeo da razmišljam. A zašto sam počeo da razmišljam, to ću vam objasniti. I onda je došla ta kriza, 89. godina, koje pamtim. I to je neko ispirenje, rekao sam ne. Pošto sam ja takav kakav jesam, jednostavno to nije za mene. Onda mi je majka. Desprve umra, e tad je krenuo haos. Jelena, evo ovako pitam, pošto ste sa mnogim... Brak mi je počeo se raspada, ali ne zbog toga, nego zbog satanja. Ja sam mnogo pevača imao, radio sa njima, nisam imao jednostavno razumevanje. Ja ne volim, nemoj da me pitate za imena. Ovim sportom se, malo pre gospodin koji pričao, kaže ti ste preko 450.000 ljudi zvanično se bavi kockom. A mala je zemlja, a siromašna. Nismo mi siromašna zemlja, nego se ne radi. Ne radi se. A država se bogati od kocke. Ne, sad ću nešto. A hajde da Jelenu uvedemo u priču, jer Jelena je čula mnoge životne ispovesti mnogih ljudi sa kojima... Bez gordosti, samo nešto da ne znam. Bez gordosti i bez pametovanja. Nisi sam pametan, niti mudan, ništa. Država, da. Nešto ljudi zaboravljaju. Srbija je pravoslavna zemlja i crkva do Srkući. Jelena, šta vaše iskustvo kaže? Mnogo životnih ispovesti ste čuli, sa mnogim mladim ljudima ste radili. I uglavnom mnogi kažu kad dođu do nekog životnog prekretnice i nekog velikog problema, tad i ulaze u kocku. Da li to praksa pokazuje? Što se tiče maloletnih osoba, nije praksa da zbog problema u porodici ulaze u kocku. To je obično zabava, društvo ide, pa ajde, dokušam sreću. I naravno, svaka, valjda kockarsko proklestvo ili šta li je, svaka osoba dobije na početku i tu proradi taj adrenalin. I zašto bi ja sada išao u školu ili trošio pare, džeparac na užinu, kad ja od tog džeparca mogu da napravim s kvotom tri puta više ili nebitno. Tako da ne, problemi da nisu ulaz u kocku. Meni se čini da danas u gradovima u Srbiji ima najviše apoteka i kockarnica, odnosno kladionica. I pekara. Pa dobro, pekare, ajde, neka mislim. Imam utisak da su te dve stvari povezane, zato što negde posle mora da se leči. Ali ono što me zanima je da li ti ljudi uopšte shvataju, ta deca, jer radite sa decom, da to nije, da je kockanje bolest, a ne igra kako ulaze u celu priču. Da li imaju ideju o tome? Nemaju takvu ideju, pošto nigde nije... nikakva emisija povodom toga pravljena, to je sporadično se pravi emisija povodom toga da je javnost upoznata da kocka zaista može dovede do problema. Tako da, Ali znaju roditelji da oni ne kupuju užinu nego tikete? Da. To se, znači, to je to naš roditeljski problem, to, što da, ne znamo gde su nam. A najveći problem kockara je što lažu koga stignu. I sami sebe, to su svi kockari priznaju. Svetska zdravstvena organizacija 1980. proglasila kockanje za najteži oblik zavisnosti. I to jeste već oblik... mentalna bolest. A ovde, od kad je legalizovana, samo se utrostručuje i povećava broj ovisnika. Kome to treba? I sve više žena. Sve više žena. U Srbiji barem. Kako lečite kockanje? Kompletne familije.
ovako... Kad smo Ivana i ja razgovarali sa vama, izvinite, vi ste rekli su žene najgore što se kockanja tiče. Ali ne dolaze na lečenje, je li tako? Žene, upravo, žene mnogo teže se odlučuju na lečenje, jer žene upravo ulaze u kocku iz problema. Znači, da li je to porodični problem, bračno neverstvo, nasilje u porodici, problemi s decom, oni ulaze u kockarnice. Da zaborave. Kao i u alkohol, jel da? Da. A kako ih lečite? Sa ženama vrlo specifična situacija. Njima treba puno empatije, puno podrške. Radi se porodična terapija da se uspostave bolji odnosi među članovima porodice. Samo smirivanje tog adrenalina, pošto je kocka u stvari poremeće kontrole impulsa adrenalina. Znači da se negde to spusti uz određenu farmakoterapiju i psihoterapiju i da se jednostavno nađe neke druge životne okupacije koje su zdrave za okolinu i za samu osobu. Gde kod nas uopšte možda se lečimo? Koliko ja znam, samo Palmotićeva, ali da li još negde postoji? Pa, centar za kocku, ja ne znam da li. Pa ja vodim savjetovište, SOS centar koji se bavi isključivo problematikom kockanja. Jelena, kako ono što smo malo čas ti ja pred početak emisije razgovarala je da podrška porodice u ovim slučajima je mnogo važna. Kako kada oni lažu svoju porodicu u nekim drugim mestima i kada uglavnom članovi njihove najbliže familije i porodice uopšte ni ne znaju da oni imaju taj problem? Znaju samo da se nešto događa i da novac nestaje i da su nekim dugovanjima. Verite mi, kada osoba dođe u fazu da pozajmi novac pod kamatu i kada je ta kamata hitno treba se vraća, znači osoba priznaje problem. Ali kockari su promenljive motivacije, oni priznaju problem i ovo apelujem na porodice kockara, da tog momenta su oni spremni na lečenje. Posle dva dana, kako oni vrate novac, kako ajde da izvučemo dete, to je samo hir ili bezobrazluk ili bilo šta, tako njihova želja, to je lažna motivacija. Tako da porodica mora da bude uporna sa njima, da ih dovede na lečenje, da bi jednostavno se izvukao iz problema. Dragane, samo nešto da vas pitam. Rekli ste nam malo pre kako ste vi počeli. Vi niste, znači, iz egzistencijalnih razloga. Vi ste onako iz sportskih, društvenih razloga. Čisto vreme, to je bilo sitno. I niste ugrozili porodicu ni u jednom trenutku. Ali vas je uhvatio ceo taj talas. I niste se lečili, nego ste sami izašli iz toga. Kako ste prestali? Dobro, 1991. kad mi je majka umrla, onda je to posle nastao je haos u braku i onda taj proces, a rastave deca. Ja imam čerku 43 godine, sina 37 godine iz prvog braka. Sa drugom suprugom imam sina 17 godine. I onda, dobro, ova mlađa, pa ajde, nešto sam kao držao uzde u svojim rukama, kao bio sam pamet. Ta gornost je strašno opasna. Priča gospođa Jelena sada o načinu lečenja. Pa treba se sagradi stacionar odavde do Niša. Kako čoveku koji dođe kod vas, vi to sve uradite kako treba. Kad ostane sam, kako da se odbrani? Ja kako sam se ja odbranio? Igrom sreće, moja supruga je isto umetnik, bavi se, završila školu, nižu, srednju, dve godine fakulteta, muzičke škole, odličan je pevač, ali je, da ne kažem, birala između braka, da ne kažem mene, braka i manastira. Tako je to vaspitano, tako je to rođeno. Eto, izabrala je mene, imamo sina. Ja sam nasledio slavu Svetog Georgija, a mi smo pre 61 godine uzeli slavimo i slavu Svete Petre. I kažem sam na mnogo čitanja, to me interesuje, i tu sam se ukrenuo, to je strašna borba bila. I ja ovo sve što se kod mene dešava, ove emocije, skoro sam sreo ljude, ja kažem, ne znam nijednog čoveka koji je sagradio kuću od kocke, a stotine, da ne kažeš, koji ja znam, koji su izgubili kuće. A koje su priče najteže koje ste čuli od nekih ljudi za koje znate su kockari? Nećete čuti ništa, nikad niste vidjeli dvojice od prijatelja da ulaze u kockaricu. Porodi se da, ali ja sa košijom. Kockari se sklanjuju, beže, kriju se i sami od sebe, sami ulaze, sami izlaze, sami pate. Ja nisam imao razloga da krijem. Nisam pare u pitanju, nikad nisam seo da dobijem. Ni da izgubim. Čisto se zanima, dok nisam shvatio, pa ne možeš da ideš i u crkvu i da slaviš dve slave i sebe da zadovoljavaš sa nekim glupostima, znači odavde se potiče. A što se tiče jedne branže, psihologije, kako ti ljudi da se brane? Upravo okupacionom terapijom koja će da... Da, kad ostane sam, Jelena. Ja sam ostao sam i kažem, ja sam smeren, crna rupa.
A to je kao i kod alkoholičara, imate program dan za dan, preživeti dan. Ja bih mogli da čujemo kako je postupak kada neko sad naš sluša, neka porodica koja ima problem, dete ima problem, pozove vas, dođe kod vas i kako sve to kreće, koliko traje i čega sve moraju da se odreknu? Ovako, negde možemo da podelimo u tri faze lečenja. Osoba koja ima problem sa kockom, na tom tim prvim konsultacijama se radi niz testova koliko je u stvari osoba spremna za proces odvikavanja, koji su njegovi intelektualni kapaciteti, koliko je duboko ušao u problem sa kockom, koliko nekim testovima se čak uključene skale laži, da vidimo da li je govori istinu ili ne govori. I sve se radi pred porodicom. Znači, porodica je tu i sluša i mi im objašnjavamo da to nije bolest, da to nije karakterna bolest, nego da je to bolest zavisnosti, da je zavisnost jača od svega. I od ljubavi, i od poštovanja. Svaki kockar u akutnim fazama potpuno gubi interesovanje za svoj fizički izgled, zapušta se maksimalno, njemu je u glavi samo da kocka. I onda na tom prvom razgovoru određujemo koliko će taj program da traje, program odvikavanja i kojim intenzitetom će da ide. Znači, da li će osoba dolaziti dva puta nedeljno, tri puta nedeljno na seance, koje farmakoterapije će biti uključene, da li blaža ili jača, opet u zavisnosti od stepena problematike. I druga, to je prva faza. Druga faza bi negde bila smirivanje tog akutnog adrenalinskog impulsa, adrenalina. Znači, tada se radi, ja radim kognitivnu psihoterapiju i nešto sad ubacujem i transakciju, jer ima dobre metode, da osoba negde uviđa u čemu je problem, koji su okidači njegovi, koji su to izgovori njegovi da ide u kockarnicu. Naravno, budžet mu se maksimalno smanjuje, tipa ako je starija osoba, pošto pravi kockarnika ne kocka nasitno. To su ulozi, što je bolest dublja, to su i ulozi veći. I adrenalin. Šta adrenalin, što ih ne pošaljete Jelena na bungee jump ili na padobranstvo? Upravo sam to htjela da kažem, to je u trećoj fazi, okupaciona terapija. Ne moraju se baviti ničem. I onda na osnovu toga on negde uviđa koliki je problem, u kom problemu je, i onda se nastavlja tom okupacijom terapijom gde osoba, taj adrenalin koji će večno da bude u njemu, kocka nije izlečiva, ona se može zalečiti, ali ako osoba ne poštuje pravila koje nalaže program odvikavanja, onda ništa. To jest, znači, ono što sam krenula da pričam, novac. Novac se ograničava. Ako je odrasla osoba u pitanju, do 1000 dinara smisla sobom u džepu da nosi. Mlađi, mnogo manje. Jelena, otići će oni s tim parama u neku kladionicu? Nažalost, ako ode sa 1000 dinara... Brzo će izaći. A njima nije u interesu. Čujemo ispovesti dvojce momaka koje su kod Jelene na procesu odvikavanja. Jedan ima, tek je napunio 18 godina, jedan 22, pa da čujemo njihove životne priče, a poslije da im prokomentarišemo. Imam 18 godina. Počeo sam da se kockam od kraja prvog srednje. I mislim, počeo sam da shvatam da sam u problemu kada više nisam mogao da nađem pare u kući. Da li je neko znao da ti uzimaš te pare ili ti je neko davao ili si ti uzimao bez znanja roditelja? Pa jedno i drugo. Dakle, zajmljivao sam pare i uzimao sam pare bez znanja roditelja. Bilo mi u mislima i da opljačkam radnju, da dilujem možda, samo da bi vratio pare. Si na početku imao onu kockarsku, početničku sreću, da kažem? Pa, uglavnom, u kocki postoji ta prva početnička sreća. Ja sam sveukupno imao, dobio za manje od dva meseca oko 115-120 hiljada dinara. Međutim, 16-godišnjak ne zna šta će da radi sa tim parama. Tako da sam te pare trošio na kafiće, na izlaske, da bi me to na kraju ponelo. Mislio sam se bolji, pametniji od ostale kockara. Nastavio da se kockam, ali onda dolazi onaj drugi deo kada počinje da se gube pare. Koga si sve lagao? Lagao sam prijatelje, roditelje. Kad lažeš roditelje, to je najviše i boli.
Kako pamtiš taj trenutak kada roditelji saznaju? Da li si im ti rekao ili su oni sami saznali? Oni su sami saznali, ali svaki roditelj poriče i svaki roditelj ne želi sebi da prizna da se njegovo dete kocka. To je najveći problem koji mogu da učine. Moji roditelji su znali sigurno godinu dana, najmanje godinu dana, da bi na kraju mene odveli u SOS centar gde sam na odvikavanju već 4 meseca, ali se dosta osjećam bolje, manje izgubljeno, dosta sam ovako normalniji, mogu da funkcionišem bolje. Kakav je tvoj plan kad uspešno izađeš iz svega ovoga? Pa moj plan je da budem još bolji đak, da upišem fakultet koji želim, da jednostavno budem zadovoljan, da pokažem mojoj porodici da sam onaj koji sam pre bio i da vratim poverenje. Broj jedan, da vratim poverenje. Imam 22 godine, prestao sam da kockam pre godinu dana, kad sam završio program ovde u SOS centru, prethodno sam ovde boravio 6-7 meseci. Počeo sam da kockam u 6. razredu osnovne škole, sa simboličnim ulazima u kladionici od 100-200 dinara. To se i odužilo, da kažem, takva igra do možda prve srednje. Onda sam počeo da igram malo jače, 500-1000. U drugoj godini sam prvi put uzao pare iz kuće ili ti ukrao. Uzao sam 100 evra da odigram tiket, naravno, pao sam ga. Onda sam na osnovu tih 100 evra do trenutka odvikavanja imao, da kažem, izgovor da uzimam pare iz kuće da bi vratio tu. Uzao sam oko 20.000 eura. Imao sam prilika par da vraćam, međutim to se sve izjalovilo i to je većinom išlo ili vraćam se da kockam ili idem u grad i tako, mislim, ono sa društvom. Prvi put sam priznao da dugujem 5.000, tad su moji shvatili da nema ni para iz kuće, jer do tad nisu kontrolisali, ne znam kako, ali nisu. Tad su mi rekli kao, šta ćemo s tobom, ovo ono, ja sam rekao neću više, samo da vratite dugove, to mi je razlog što sam kockao, međutim to nije vredalo ništa, naravno počeo sam opet. Kada sam uzimao te pare iz kuće, meni je bio strašan pritisak, znači 24/7, samo razmišljam kako da vratim te pare, gde ću da nađem pare i šta ću da radim. Kad sam bio pod kamatom, ja sam imao recimo na svaka 2-3 dana da dajem 50-60 eura kamate, i bilo je vrlo nezgodno, mislim, imao sam dosta besanih noći, mislim, legnem i ne mogu da se smirim, samo se tresem i razmišljam kako, šta, gde ću naći, od koga, da li ima neki novi zelenoš od koga mogu da uzmem i sve to. Tako da, najbolje da ljudi uopšte ne kockaju, da ne osete takav pritisak i svu tu nervozu. Ja sam danas, mogu slobodno reći, oslabljen sa živcima i lako puknem, ranije sam bio vrlo smiren tip. Recimo, jesi imao devojku u tom periodu? Ne, devojka, fakultet, škola, ništa me tad nije zanimalo. Nisam mogao da se vežem za nešto drugo jer sam bukvalno pomislio kako ću ja da se vežem za to ako imam, da kažem, obavezu prema kocki, odnosno da ja imam taj nabor. A tebi je devojka u stvari bila kocka? Pa da. Jesi mogao da je varaš? Moja velika ljubav, više, da. Preželjena. Hvala. Jelena, čuli smo ove dve priče, ali me zanima, pošto je momak čiju smo priču prvu čuli, on je u procesu i dalje. Kako napreduje? Odlično. Sa stručne strane, a? Odlično, zaista. On je jedno vrlo poslušno dete koje bukvalno prati sva pravila koja su određena, koji uredno se javlja, uredno, pošto sistem lečenja kod nas u SOS centru je malo specifičan. Mi smo u kontaktu svaki dan sa klijentima. Upravo, ne da bi ja proveravala njih uveče gde su šta rade, nego da ih podsjetim, da budem onaj u glavi mali đavo ili cvrčak ili šta, koji im ne dozvoljava da uđu tamo gde ne treba da uđu. Tako da, zaista prezadovoljna sam svim. Ja uopšte mi nije sve jedno, mogu da vam kažem. Majka sam i shvatam koliku odgovornost imaju roditelji, da na što sve moraju da paze. Ali moram da vas pitam nešto. Kad sam bila devojčica u stanu do našeg, organizovale su se ozbiljne kockarske partije. Tad nisu bila još kazina toliko, nego se to bilo po stanovima, znate, gospodine Aleksandriću. Dolazili su i neki iz vaše branše. Meni, naravno, kao detetu nije bilo ni dozvoljeno ni mesto da budem tamo, ali zajednička terasa tog i našeg stana nam je često omogućavala da vidim kad kockari izađu da se smire. I jednom sam videla čoveka koji jede karte. Jede karte, bukvalno.
i tu sliku nikad neću zaboraviti. Majke mi. Ima rezervni špil. Nosili su. Ne, on je bio toliko van sebe da je bio potpuno... Videla sam hitne pomoći kako nose ljude koji su se šlogirali i tako dalje. Šta je najstrašnije što ste čuli da su ljudi uradili u kockarskom žaru ili u toj... Ne znam kako da nazovem. Ludilu. Pa da. Da ubiju reketaša. Do ubistva. Do ubistva je išto. A samo ubistvo je jako, jako veliki procenat samo ubistva. Inače, kocka budi depresiju kod čoveka. On polako shvata da ne može da kontroliše svoju strast. I onda zbog toga gubi volju za život. Pa svaka osoba, prilike koja je ušla kod nas, koja je došla kod nas u centar, je imala pomisli o suicidu, razmišljala o suicidu, ali to više je razmišljala o suicidu zbog dugovanja. Suicid je samoubistvo, samo da... Da, samoubistvo, da, samoubistvo. Tako da, najgore, mislim, bilo je tu mnogo ružnih situacija, mnogo kriminalnih aktivnosti koje sam ja čula da su ljudi radili, ali definitivno ubistvo. Šta biste vi, Dragane, kao otac rekli, evo dobro, imate dvoje formirane odrasle dece, imate jednog tinejdžera. Kao otac, šta biste rekli mladima koji odlaze u kladionice, koji će sutra biti malo stariji pa će ići u ozbiljnije kockarnice? Mogu ćete da se nasmijete, ja u kladionice nikad nisam u životu ušao. Ali vam je jasno otprilike o čemu se radi? Kako mi je jasno i kako to funkcioniše, ceo taj mehanizam? Da, šta biste rekli mladima kao otac? Pa da nešto kažem, ja bih rekao mladima i rekao bih starima. Opet porodica, da li zbog siromaštva, kompletne okruženja našeg, da li zbog zauzetosti na poslu, da li zbog nemarnosti roditelja, mora mnogo da se reče, mnogo da se razgovara. Internet koliko je dobar, evo sad preko interneta, nabrao ti ideš u kockarnicu. Ja to nisam ni znao. Da, gledam te američke emisije, gledam ona dva brata što drže nabić kockarnicu. Ne, u Srbiji baš registrovanih. Da, i on ima ubaci svoj dinarski račun, devizije račun, igra kuće kao da će tamo. Nisam ni to znao. Naravno, kocka. Šta je najopasnije? U šta najviše ljudi ulaze? Rulet je najopasniji. Rulet je najopasniji zbog toga što je najbrže i najbrže stvara zavisnost. Cijelo sve na pare. Pare se tamo. Za jedan, da. Ma komplet imaš nešto što je opasno, ali ni vidim me primećete. Igrom slučaja, srećem te ljude, raspitujem se, neke znam, viđeni ljudi. To malo ozbiljni ljudi. Da ne kažem piloti, da ne kažem... I kako je, pa opala mi kosa, pa ona je umro, pa ovo je ono, znam bračni par. Nedelja 86. 7. kad sam ja već bio sa mojim sadašnjim suprugom. Sa detetom, dete dovedu, stavi ga tamo, dete pije sokove, gdje su, kaže, umrli slobove. Ne znamo koji je procenat zračenja u tim prostorijama. Da, da. To je ogroman procenat zračenja. Ne znamo pod stresom sve vreme. Često, to su onda glavobolje, bolovi u ramenima, bolovi u rukama. Ali to se vodi... Ima li šanse da vi neku peticiju, kažemo da se više... To je legalizovano, ljudi, sve kod nas. Mi imamo posledicu legalizacije. Hoćemo li neko reći da ovoj državi da se ukinu kockarnice? Maju, ne možeš da ukine. Znaš šta se onda treba da se ukine ovde? Pa šta? Znaš šta, svako treba da radi na sebi, mislim. Pa kako radi na sebi kada oni dobijaju novac od toga? Navodno maloletnici ne mogu da idu u kockarnice, a registrovan je najmlađima od 11 godina. 15.000 slot mašina na svakom koraku. Izvijelo se, gospođo Jelena malo pre. Odvikavanje putem... Psihoterapija, normalno. Nisu svi ljudi isti. Ti staneš, pogledaj što gledao. Sam sam bih sebi rekao, bile, će porodice li ovo? Ja zbilja nikad nisam imao velike pare. Ja sam ubio vreme. Nikad za rulet nisam seo. Ne, nema nikakve veze. U Švedskoj, Danska, Švedska, Norveška, Finjska, bio sam tačno 89 puta. Dragane, vi mislite da ima veze sa jačinom karaktera? Onaj koji je jako karakterom može... Kako nema, pa nismo svi isti bolji. Ne bira branžu. Da li si doktor, da li si advokat, ne bira branžu. Pa ti izabereš. Moraš ta ljubav, ne da izmeriš.
šta više voliš, troje dece, unuče, unučad ili sebe. Veriti akutni kockar apsolutno zapostavlja i unuče i deca, da, da. Kao i narkomanije, kao i alkoholizam. Ovdje je bila bitna rečenica kod ovih ispovesti, prešli smo preko toga, što je rečeno da roditelji neće da znaju. Da. To je vrlo ključno. Zato što da roditelji smatraju da je to bezobrazluk i hir jednog mladog deteta, mlade osobe i da će to da pređe. Ali ima još jedan problem, Jelena, uz to što se dešava. Ja za te stvari izbilja neke, sad prvi put čujem. Ja sam van toga. Ja se radim, kući, sadi, pogotovo gde ćeš, nemaš gde. Siromaštvo je činilo svoje. Nestale su mnoge instance gde sam ja pravio pare, pa se osvanjaš na drugo. Deca stigla, unuča stigla, više nema zezanja. Ljudi pronađu pare za kocku, ne može da nađe pare za hleb. I verujte mi, novac u kazinu... Ta početniska sreća, ima nešto drugo. Ova je mala i malo je jedna emisija. To je opštivna tema, to je tabu tema. Tako je. To je tabu tema za mnoge. Država, malo prije to je Marija, država stara iza nas. Bože, kako zabralo zakonom. Kako to uglavnom bude u našim emisijama, mnogo toga bismo rekli, ali bitno je što smo otvorili jednu tabu temu, kao što kažete. Hvala najljepše što ste došli i ovako ispričali priču i hvala naravno i ovim momcima koji su, naravno smo sakrili identitet jer je to vrlo škakljiva tema, naročito ovde kod nas u Srbiji, ali hvala na njihovim životnim pričama. Ali njihove reči su bile jake. I vrlo jake. Znate za šta je problem, zašto sam ja došao ovde? Mene pozva prijatelj i vi znate kome je pozva da dođemo. Ja sam pre 15 godina ogroman članak dao, ljudi igrao sam. Međutim, ja sam u nekom centru Praže kod mene dolaze najveće imena narodne muzike, pripremljeno za... Pa, neko te voli, ne volite svako, ma oni dalje, kod se dalje, kod se. To je najružnije neko reći. Kaže, ja ne pijem. Ma daj, ti ne piješ. Bravo. Stalno ono otkrivo. Bravo, stalno gledam, šta ti? To je mnogo, to nije, pre svega, nije psihološki. Uticaj na čoveka je jezik. Ti ne pušiš. Godinu i po dana nisam pušio, pet i po godinu sam bio, sam ne pijem. Ja moram da vas kažemo bravo. Da, bravo. I moram da samo jednu stvar kažem. Ako niste po imenu i prezimenu prepoznali gospodina, on je komponovao jednu od najlepših pesma mojih omiljenih. Još te nešto čini izuzetno, Mira Kamenića. Hvala što ste bili i hvala Jeleni, bravo. Zaboravili smo da je počeo mesec borbe protiv bolesti pluća, ali pričat ćemo o tome, ima vremena. Imamo u prevodu, Naksi je rekla, jao, zaboravili smo danas pluća. Malo zaboravimo nešto drugo. Dobro, da, da. U svakom slučaju, zahvaljujući Natašinoj odličnoj ideji od pre dve nedelje, jel tako, da odemo preventivno na ultrazvučni pregled grudi. Bile smo i poslali smo neku poruku ženama i rekli smo u prošloj emisiji javite nam se ukoliko ste otišli i zakazale pregled. Dobili smo jednu informaciju iz Kragujevca i sada ćemo u toku naredne nedelje da proveravamo koliko su sve te informacije koje stižu do nas tačne, ali bilo bi nam jako žao ako je ovo tačno što smo saznali da u kliničkom centru u Kragujevcu može da se zakaže pregled tek za 2014. godinu. To je onako preventivni. Da, pa uopšte jeste problem zakazati preventivni pregled. I mi smo pričali o tome da se borimo. Jednom godišnje žene moraju ići na ginekološki i preventivni pregled grudi, da to bude obaveza i za zdravstvo i za žene. A da to ne podrazumeva da odlazimo privatno? Ne, mamografija je strašno skupa. Eto. Čak i da postoji privatno, to je strašno skupa i ne možeš nekome propisati kao obavezu da ima velike pare. A na magnetnu rezonancu čekaš, mislim, po 6 do 9 meseci, a ne na ginekološki pregled. Pričat ćemo o tome iduće subote. Glavna tema naše emisije bit će dvoje ljudi i njihova životna priča. Oni se zovu Ivana i Vlada Maričić. Ostvarili su se kao roditelji pre tačno godinu dana i nešto malo više, posle 13 pokušaja van telesne oplodnje i godina muke da dođu do potomstva. To neće biti priča o medicini, bit će priča o tome kroz šta prolazi jedan par, priča o neodustajanju, priča o tome da se čuda ipak dešavaju, da treba biti uporan kada se nešto mnogo želi. Čućete njih i još neke ljude koji se tom problematikom bave, da ohrebrimo one koji imaju sličan problem, ta priča
će biti zaista divna. To sve što je Ivana sada rekla, slušat ćete i gledati naravno u sledećoj epizodi emisije Žene sledeće subote od 15 sati. Ali ono što nas sve očekuje sutra jeste jedna fantastična serija, domaća serija koja nosi naziv Folk. Priča o jednoj devojčici i o njenom trnovitom putu ka zvezdama, talentovanoj estradnoj umetnici i kroz šta se ona prolazi u ovoj našoj maloj siromašnoj zemlji da bi postala estradna umetnica. Glavnu ulogu glumi Katarina Bogićević uz Danicu Maksimović, Nikolu Kojo, Natašu Ninković. Dakle, sutra od 20 sati 25 minuta budite u seriju Folk. Da, ja sam Maja Folk. Doviđenje. Na prvoj. Znači, sutra ovo se, Majo, sutra folk. Sutra menjam žanr potpuno. Folk sutra uveče na programu naše televizije, a Žene ponovo sledeće subote u 15. Doviđenja. Doviđenja.